Pozdrav Luksovci, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu na testu imamo Nissan 240SX. Ovo je inače auto od CPM Balkan Boss, znači zapratite ga na Instagramu. Nissan je jako, jako brutalan, kao što vidite, jedan od najljepših sigurno. Stvarno, ja sam jučer znači igrao i sreo sam njega. Kad sam vidio ovog Nissana, odmah sam ga pitao, znači mogu li da snimim, stvarno, dogovorili smo se, bili na Instagramu. Znači, Nissan stvarno brutalan, kao što vidite, inače ima oko 600 i nešto konja. Urađen je za drift, inače nije za trke, ali brutalno drifta, jučer mi je baš pokazao, mada ja ne znam baš toliko dobro driftam da bi vam sad to pokazao, ali sve u svemu, dobar dizajn, odličan Nissan, jako mi se sviđa, znači brutalan, ocijente ga znači dole od 1 do 10 u komentarima, stvarno, stvarno brutalan, eto, idemo polako na test. I evo, zaputio sam se ka autoputu da testiramo maksimalnu brzinu ovog auta. Mada mislim ono da neće moći nešto puno jer ima 620 nešto konja, ali opet ponavljam, ovo auto vlasnik napravio samo za drift, tako da eto, to nećemo gledati brzinu, ali čisto me zanima eto, koliko može, sigurno je oko 300 i nešto, ne znam, vidjet ćemo. Sad evo blizu smo tu autoputa, tako da ne znam iskreno koliko bi moglo biti. Ovako auto mi malo isporije ovako kako ga vozim, ali dobro, zato baš dobro drifta, znači jučer kad sam vidio zaprepašten sam ostao. Idemo evo nas na autoputu i evo pripremamo se i krećemo da vidimo, dobro, evo ga stoja, idemo dalje. Baš mu malo duže treba od 100 do 200 ono. Al dobro, evo ga, sad će 250, evo ga, idemo, lagano ide na 300, a sad ćemo vidjeti koliko će moći, evo, još malo, evo ga, 300, sad ćemo vidjeti koliko može, sad već malo teže, ono, teže, baš dosta, vidite, ovo šta je ovo magla, a udruže šta je ovo. Ajde, ugasio, poginut ću. Evo ga, 340, može 350, može. Ima 347, 348, 9, može, 50. Dobro, eto to, iskreno ovo mi je bio i cilj da dođe do 350, tako da super očekivanja. Ekstra za ovo auto 600 i nešto konja, a 350 ide, znači ekstra. Da vidimo da li može još, ali teško, boga mi je, stao je na 355. Ne može više. Ništa, eto, uglavnom 355 neka njegova maksimalna brzina. Uglavnom ekstra za 600 konja i to je to, eto ljudi. I ljudi, to je to za ovaj video, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, lupite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!